Kako želim da sam klovan? A šta je bre ti tu treš mamuti? O, ti si... Došla sam da ti donesem malo kokaina, da. Ona je došla da ti donesem malo kokaina. O, hvala brate, bijeli brate, vesi lazi. O, jevo te. Ovo je bilo brzo se lažnje. Mrš bre tamo pičkalj ti materina. O, ovako. Ovaka šika, vidite. Snom ne možeš da uzmeš kokain. Ne možeš kokain da uzmeš, ti marihuanu. Jeste drugo sledeći put, mamu vam jebem u pičku. Hoćete, a? U pičku, sam, molim vas. Ujevo te. Kokain baš pametna droga. Preporučujem. A dobro, a može s njim bar da se šmrka? Pa naravno da može, ali sledeći put donesite ekstazi. Hoću da vi igra malo. Ekstazi ovde malo samo ima. Vidite, wow. Sad ga i nema više. Razumete li, donesite ga ili ću vam jebat. Tatka. Hoćete ili ću vam jebat tatka? Molim vas, nemojte da mi jebate tatka, ne. Ujebate što je. Nemojte da mu jebate tatka. Hoću, ako ne donesite ekstazi. Idem ja da donesem ekstazi, vidimo se, čao. Ovi jedan. Porniću moru. Prije. Jebate! Kakve su ovo porniće? Ovo su sigurno analni. Ahaha, analni porniće. A ja ću da gledam u pičku! U pičku da je jebe! Kako sam to želela. Bila sam striptizeta kad sam bila mlada i lepa. Ali... Hoću da imam lepu pičku, kada može neko još da me jebe, jer ću ja njega jebat svojim kracima. Porničiće gledamo! Mislite na muški striptiz? Ma ne bre, ovo su porniči i to analni. Gledat ćemo ih neki drugi dan. O, jebate! Saša Popović u dubu. O! A, šta neko mene da jebe? Sti normalno. Idi donesi ekstazi ili ću ti... Što idi donesi ekstazi, mala? Zašto ti to služiš? Ne, ne, mamina milica, ne, ne. Idi donesi ekstazi. Slušaj ti. Hteo sam ja da idem umjesto nje da donesem ekstazi. I mean, ja mislio sam želite li kokain? Kokain, da, dobro, dobro stvar. Ujevo te. Nemoj da se plašiš od mene. Ja sam ti tatko. Ali, donesi taj ekstazi onom glupom majmunu debilskom ili ću te šprzit u mozak. Oče, ne pričaj tako, jebem. Jebem ti majku, pičku. U pičku, oče, nemoj samo u pičku. Ima da jebem usta ako ne doneseš taj ekstazi i meni. Ne, usta, nemoj. Meni isto mora da doneseš ekstazi ili ti jebem tatka tvoga. Ne, tatka, tatko. Pa ja sam ti tatko. Gluposti. Glupak je ko moj kurac. Niste trebali da je pravite kralju. Ja? To je majka sebi nabila ovaj tronožac u dupe. Doneću vam ja ekstazi ako neće ova mala riba. Jebaću je posle usta. I pornićima da gledam. Zabavno je. Uzmi analni. Treba mi da mi pozajmite kondom. Pa kondomi. Ma jedna pravi decu, baš me boli kurac. Boli vas kurac? A nemojte. Živav kurac. Digo mi se.
Uj. Uj, jebote, Saša, viš da te jeba. Jebim vas. Kokain. Kokain.